Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i mađarski premijer Viktor Orban otvorili su 89. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu. Predsednik Vučić rekao je na otvorenju sajma da rezultati govore bolje od reči i da su ti rezultati veliki. Mađarska je bila sedma zemlja Evropske unije po nivou trgovinske razmjene sa Srbijom pre samo 7 godina. Mađarska je danas broj 2, a ukupno u ovoj godini, dakle 2022. godini, zemlja broj 3 ukupne sa kojom Srbija ima taj nivo trgovinske razmene. Dakle, neverovatan je napredak naših odnosa u poljoprivredno-prehrambenoj industriji. Prelazimo 200 miliona evra razmene i to će ići dalje i napredovat će brže. To govori o nivou prijateljstva, to govori o nivou poverenja, ali to govori o nivou interesa koje smo uspeli da izgradimo. I rekao bih, taj odnos jednih prema drugima, pun poštovanja, je napravljen zahvaljujući premijeru Orbanu, zahvaljujući njegovim hrabrim potezima i zahvaljujući njegovoj želji da čuje i sasluša jedan narod sa Balkana i njegove predstavnike i da se bori za nas. Predsednik Srbije naglasio ovom prilikom da teška zima čeka ceo svet, ali da Srbiji ništa ne nedostaje. Suštinski se kriza i ne vidi u ovom trenutku. Ali mi znamo kroz šta se sve ta kriza ogleda i o tome smo već razgovarali, kao i to kako i na koji način jedni od drugih učimo, kako i na koji način da tu krizu prevazilazimo, kako da izađemo iz problema i kako da rešavamo probleme naših građana. I ja sam jednu stvar koja je za nas strašno važna pitao premijera Orbana. Tiče se nekih energenata ili možemo li da čuvamo deo tih energenata u Mađarskoj, jer za nas je važno, mi nemamo skladišne kapacitete dovoljne. Premijer Orban mi je u roku od sekund, iako sam očekivao, dajte, znate kako to ide kad pitate nekog premijera ili predsednika, da ja to vidim sa nadležnim tim i tim, da ja to pogledam na drugu stranu, pa će da vam se javi moj tim, pa će se javi ne znam ko. Viktor je rekao, Aleksandre, nema problema, rešeno. Samo to sledeće nedelje da završimo formalno, i rešeno. I sad mogu da vam kažem da ću večeras mirnije da spavam, zato što znam da smo jedan od tih 30 problema koje imamo u kockicama uspeli da rešimo. Mađarski premijer Viktor Orban rekao je na otvorenju sajma u Novom Sadu da su i Srbija i Mađarska jake zemlje u pogledu poljoprivrede i da mogu da računaju jedna na drugu. Imamo galopirajuću inflaciju, rast cena, pojavljuje se glad i sukob u Ukrajini, ali je dobra vest da na osnovu razgovora sa Vučićem mogu da kažem da Mađarska može da računa na Srbiju, a Srbija na Mađarsku. Mađarska ne pristaje na ekonomski neprihvatljive mere koje se donose u Briselu kada je reč o povećanju cena. Ne donose se sankcije prema Rusiji koje su ravne atomskoj bombi, jer u tom slučaju ne da nećemo moći da nahranimo svoj narod, već ćemo imati i masu migranata na granicama, rekao je Orban. Vučić i Orban su pre zvaničnog otvaranja održali kratak sastanak na Novosadskom sajmu, a nakon toga obišli izlagače kojih je ove godine 1100 iz 21 zemlje.